Stvoritelju moj koji sudiš znane i neznane grehe naše, tebi vapijem. I tebi se molim. Oprosti mi sve što sam propustio učiniti po svetoj volji tvoje i spasi ovaj narod moj. Ovaj narod tvoj. Tvoj narod, Gospode. Leta gospodnjeg 1329. U Srbiji je rođen dečak, čije će ime velikim slovima ostati zapisano i zapečaćeno u bogatoj srpskoj istoriji. Sticanjem ratnih veština obezbedio je sebi put ka višim dvorskim titulama. Put ojačan ljubavlju sa devojkom iz Loze Nemanjića. Zajedno su krenuli da grade Kruševac, prestonicu države, kojom će vladati, ali i služiti joj. Međutim, tursko nadiranje sprečilo ga je da Srbiju načini najjačom državom u regionu. Morao se suprotstaviti opasnom neprijatelju sa istoka. Dečak je postao mladić. Mladić je postao čovek. Čovek čije ime se pamti kroz vekove. Čovek čije ime je upisano velikim slovima